Hoćemo sad mi da odaberemo Papi, ja za Ekiča za Adela Bica, da su Beatbox Studio, BRC i Vir i neko snimanje zezanje i tako. I tako. Više zezanje nego snimanje. Čije? Ti se najviše zezaš. Zajebi izgovore, počni odmah da se cimaš i nemoj da mi pričaš, ulica je kriva kada posle svega što sam vidio i dalje snage imam da idem napred ko puška zapet, pa na kraju cijele priče vidim pravi raspad jer život pasije u prazno laje, ja čitam znake i grizem napred, moram da zapnem, uzmem te pare, titule medalje, rođen kao pobednik pa stekao sam. Pošao sam u školu, rešio zadatke, znači ne je jasno, moraš imati karakter. Pogledam na sad, skapiram da vreme došlo je, pa brat traži po podrumu dve čađave dvocevke. Ona osim jebanja planira neke prohtjeve, ja ne kapiram ljude što planiraju na godine. Ovdje ne ide tako povlačenje paralele između mene i nekog. To će biti kao šta ovaj To je kao ludnica. Grešaka napravio u ovom životu, pa se posle zapitaj što ja razmišljam o novcu. Ovo ti sledeći. Treba da veruješ u sebe, da nas brzo leti vreme, zato gledam da svoj trud pretvorim u evre, ako cilj da bude dug. I prepreke su teške, zato brinjam kao lud. I prepreke sve sjede, pažljivo pazi, ne gazi, teren je kliza. Sve okrene se u momentu kao pušna lista, danas jak si kao evro, sutra padaš kao dinar. Što je veći ulog, to opasnija je igra. Ako spreman si na rizik, možda vidiš i dobitak. Ako veruješ u sebe, onda možda uspeš ipak. Mirni snovi ovdje ne donose mnogo love, kada čak i pošten čovek danas upada u problem. Tehnički si do jaja... Fali ti samo emocije. Treba da veruješ u sebe, danas brzo leti vreme, zato gledam da svoj trud pretvorim u evre, a do cilja bude dug. I prepreke su teške, zato ginam kao lud. I prepreke sve sjebe, pažljivo pazi, ne gazi, teren je...